Šimić došao da je ranje pun pokret. Godinu dana. Gavrilović i Petar što su stari igrači iz Spartaka. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Ne, ne, ne. Mesaroš onaj koji je mali igra. Da li su zade? Nego ovo ti je Mesaroš naša. On je bio reprezentativac i Gavrilović bili reprezentativci. Da, Mesaroš je sa... Ne, Kale se s Šurbekom su bili sve su prvaci. Jel Gavrilović nema na svoju penziju? Ne. Meske ima, meske ima. I Meselo ne znam. Gavrilović po trener, trener. Samo to. A da, radio pivar jedno vreme, onda tamo, ne znam, politika, ovo, ono i onda... Jel može to da ima porodica? Ima porodica, velika su ovi djeca, sami zarađuju. Evo ga, tu je da kažete, pun pokret. A on pizdi pa psuje na mene. A na Forkentu ne, ali na Bekentu da. Pa ili to. Pa zavisi od lopte, zavisi od lopte. Halo, 1-0 za Aleksa protiv Pavlovića, 11-4 ga je dobio prvi set. Aleks, 1-0 za Aleksa, 11-4 dobio Pavlovića prvi set. Đoleta. Jeste. Odlično je igra. Sad će početi drugi set. Ovo je za medalju. Ajde, navijajte tamo da vas čujem dobro. Ajde, čao. Nisam.
napio bio. Ajo. Jes, pasa, va? Jes. Ali i odigrao je, mislim, kao stopom, ako preko glava. Jeste. Jeste, ali je ovaj dečko iz Moreč. U stvari sad kao sa 9 igra, pošto je ovaj, sad je napunio 10. Sezonu je počeo kao 9. Koliko već trenera? 2,5 godine. 2,5 mislim. Za Suboticu ide peške, nijedna njega. Ljubi ga tata, ne mora peške. Na leđima ću da ga nosim, ako dobije meč. Jo! Je li jedinac? Ne, imam još dvoje, 17 i 19. On je najmlađi. Slučajni. Zaigrali ste se. Nestalo struje. A nemoj sad napad, sad on će sad da napada do gola. Sad proseravanje. Pa, e, jeste, jeste. Ovo je klasično. I to radi na 10. Čuje se sve, moraš da brisam zvuk. Klasično proseravanje. I treba mu uši izvući. Evo sad. Evo. Ajde, ajde, evo šta radi. Igraj! Ajde. Samom sebi. Pa, pa. Igraj! Je neprijatno sad. Nema, igra se je... do kraja. Do kraja se igra. Sad ga razigrava. Sad ga razigrava. Evo. Bravo! Ispod mreže, jedno. Čokiću. Baću ti mater kad dođem kuću. 7, a imao je 10, 5, imao glas. Pa nego? Onda ne krenu drugu, tek sve pa. Halo, 2-0, 11-7 je bio. Imao je 10-5 pa se pročelo proseravati. Jebe ću mu mater. 11-7, znači 2-0 vodi. Aleksu. Da, 2-0 vodi. Ajde. Ćao. Navijajte da još ujem. Moću da igraš ovu igru, da se čitno radi. Ne interesuje me rezultat. Lepo ste to rekli. Dosta se volio da dođe, ovo je već bonus. A da dva puta bi četiri. Sad nema, bi se ne igrao. Nisam to, ja u četiri kažem, da pregam četiri. Dva puta bi u četiri. Prvi i drugi tur bi. Sutra možda padne. Da. Kaže, neću da igra više. Mogu ja da kažem, neću više forsira. I to pare ne da, niko ništa, znaš, od pošta sve. Živac, svaki dan se dao na treningu, teram sve živo, njega, pregleda. Pare partnere, sve. Što to gubite? A vaše pare, što gubite? Što gubite? Jo, ne, pa ne gubim ništa, ako će, gubite. Ako bude rezultat. Da bi nešto radili. Razumete što gubite? Da. Četvrt finale sam. Ulazim ih u četvrt. Ovo je dobro je samo što nema dugo. Ovo je lepota i naše. Odlično.
favorite, to nam je omiljena marka, pa zato. Mirko je trener, Gavrilović je trener prve ekipe. Znači Takarić, Kostadinović, Halas. Greva, greša i Musa. Nisu trebali Halasa da, da on nađe nemeđe i ono su trebali super ligu da je dolazi pravo. Ništa Halas nije dobio da ovo skupu. To je za njega, ja mislim, to velika greša. Šta vi mislite? Ništa, upravo se. Samo je rasturio onaj krasan krug. Jo! Jo! Ovaj je Golić dobar trener. Se stavio, njih dvojica bi napredovali ništa. Nema šta, ne smo napredovali. I naš nemoj, da je Valentin neće mnogo da dobro on u Banatu. Ma dobro. Ja mu znam oca da bi ja. Ajmo. Igraj! Igraj! Ovo nije sreće. Seru ne smije da prvo, on mora seru da primi. To je jeftino, to je najjeftino. A da vam kažem nešto, ali odlično odbrojeni igrači svaki servu vraćaju. Da. Pa trava sve upije. I niko se ne trudi da napravi neki... Ne, pa dosta često njemu serviraju bez veze. Pa namerno. Pa da, jer nema svrhe. Jer ona jedino ima svrhu. Jer dobiješ nazad lošu, a to ovaj... Najlošiju dobiješ. Ajmo sad. Ne može drugi sudija da digne ruku, jebote ovde.